Da, jeste svakako lep guest opšte se me vraćali. Iznenadili smo se opšte, nismo znali za ovo. Jel imate stolicu? Pa imamo, imamo stolicu, onu prvu, tako da nam svakako treba ova, ova. Sad smo u obavezi da imamo ovako. Jeste. Ja nisam mogla da verujem, iskreno. Ali sad vidim da je istina. A, jel imate sedište? Ne, ne, imamo sedište. Za nju još ne, za stariju imamo, a za nju još ne. Tek trebamo da nabavimo, tako da je ovo baš super nešto. Pa imamo jedno veliko, ali drugo ovo manje nemamo, tako da nam znači, naravno. Ko će da se vozi u ovom sedištu sad? Što?